Ovo je prevazišlo i Srebrenicu, ovo je prevazišlo i priču o genocidu, ovo je prevazišlo čak i Republiku Srpsku. Ovo je svest srpskog naroda da mora da opstane. Naši neprijatelji nas doživljavaju kao jedinstven politički narod. Tako moramo i da se ponašamo. Oni su govorili o rezoluciji, a mi ćemo da govorimo o ujedinjenju. Ovo više ne može da se reši na nivou Republike Srpske. Ovo se rešava na nivou celog srpskog naroda. Ovo je napad na srpski narod, ne na Republiku Srpsku. Posledice donošenja eventualne rezolucije o Srebrenici ili genocidu, kako god je nazovemo, će se odnositi na sve Srbe gde god oni da žive. Ne samo na Srpsku i ne samo na Srbiju. Oni su pokrenuli nešto što je nezaustavljivo. Pokrenuli su potrebu srpskog naroda da se objedini, jer vidi da neće opstati ukoliko toga ne bude bilo. Bude li Republika Srpska ostala sama? Ili se Republika Srbija sama bude nosila s ovim, unapred smo osuđeni na propast? Srbija ne može da napusti 800.000 Srba koji žive zapadno od nje. A ovih 800.000 Srba koji žive zbog Srbije u Republici Srpskoj ne može da prestane da misli o tome da su jedini sa Srbijom. Oni su krenuli da nas guraju, oni su pokušali da nas ubede da moramo da se pravdamo. Ne. Ne da ne moramo da se pravdamo, nego mi sada moramo da učinimo korak dalje i da kažemo mi hoćemo da budemo jedan narod, jedinstven politički narod. Neprijatelji nas tako tretiraju. Što mi da se tretiramo drugačije? Ovo se odnosi na sve Srbe, ne samo na Republiku Srpsku. Kako se budemo držali u Republici Srpskoj, tako ćemo se držati na Kosovu, tako ćemo se držati u centralnoj Srbiji. Živela Srbija!